Ajde, kako peva Nena? Tako peva. Tako peva Nena. Kako peva? Da čujemo. Glavu gore. Ajde Kiko. Kiko. Vidi. Čičana tu. Pusti Čičanu na miru. Kikili. Zaključani. Sad. Kako Nena peva? Ajde da čujemo. Kako peva Nena? Kako peva? Kako? Brzo. Kako peva Nena? Nisi dobaj. Kako peva Nena? Au. A? Tako peva Nena, pa da. Pa Nena pevačica koji ti. Pa da. Ti tenor. Da vidim te. Kako peva? Kako peva, ljubavi? Da ti će leđi maho. Ajde. Moram ići unutra. Nemoj da mi pobegneš. Što? Nemoj da mi pobegneš. Nemoj da mi pobegneš, Reponja. Laponja, Peponja. Pa vidi miloski. Vidi Kikan. Kjumaj naći. Čičan, Mičan. Čičan. To je tvoja Čičana, Mičana. Da. I da je čuvaš kad dobije bebe. Pa da, joj. Strašno. Eto. Ti ne biraš mačke, kučke, to nema veze za tebe, jel da? Pa da. Pa nema veze. Ajmo unutra. Ajmo, doći. Idemo. Ajde, ulazi. Ajde, brzo. Ajde, tako, bravo. Ćeš da mi pevaš još? Kako Nena peva? Ćeš pevati još? Nećeš više da pevaš? Kako peva Nena? Nećeš više da mi pevaš, kad si dođedan si. Da. Dobro. Idem kod kafića. Diš. Mili si močkili. Di.